Za vreme najvećih i najradosnijih praznika, Nove godine i Božića, dok većina građana u Srbiji odmara, ima i onih koji rade i to pojačanim intenzitetom, služba hitne pomoći. Statistika pokazuje da je ove godine požarevačka služba hitne pomoći imala manje posla za vreme praznika u odnosu na prethodne godine. 31. i 1. je bilo povećan obim posla, otprilike za 30%. I to uglavnom hronični pacijenti, poneki oko sporadični nešto sa prehladama i sa manjim nekim povredama zadesnim. I mi to otprilike tumačimo nekim strahom pacijenata, zato što znaju da će biti praznik, pa se neki i za svaki slučaj pregledaju i pozivaju hitnu pomoć, tako da mi to rešavamo. Dobro, nije bilo nekih velikih problema što se zdravstvenog stanja populacije u našem okrugu, u našoj opštini tiče. Teren je bio isto prvog dosta, za jedno 30% pojačan rad na terenu, dok je drugi bio aktualan po tome što su bila pijanstva u Momurulici i nekoliko tuča. Registrovali smo u vreme novogodišnjih praznika i Božića u odnosu na prošle godine smanjen broj saobraćajnih nezgoda. Bilo je povređeno, ajde da kažemo tako, samo 5 lica u saobraćajnoj nezgodi. Bila je jedna saobraćajna nezgoda gde je povređeno 4 lice i jednoj saobraćajnoj nezgodi je povređeno na licu. Nije bilo smrtni slučaj, barem mi to nismo zabeležili. Bilo je jedno 6 tuča oko nove godine, što je opet gledano, gledali smo statistiku unazad godinama, opet je smanjeno u odnosu na prošle godine. Sad, verovatno se narod malo, ajde da kažem uslovno rečeno, upametio što se saobraćaja tiče, pažljivi su bili, a imali smo i sreću što su, vreme je bilo tako, nije bilo ledenih kiša, nije bilo leda, tako da je to sigurno doprinulo tome da imamo manje posla što se saobraćajnih nezgoda tiče. Što se tiče neke ovako patologije koja je vezana za hitnu pomoć, to je uobičajeno u zimskom periodu, krenulo se prehlade, izolovan je virus gripa, tako sam ja bar obavešten, međutim ima sporadičnih slučajeva sa tim simptomima koji liče na grip. Nemamo neku epidemiju još uvek, možda očekujemo kao i svake zime to da će da se desi, tako da uopšte savet neki za te naše pacijente, za naše građane je ono da se normalno ponašaju, da pojačano koriste voće, povrće u ovom zimskom periodu ukoliko je to moguće sveže, ukoliko ne imamo i zimnicu i izvor C vitamina u turšiji, u kupusu i tako dalje, da hroničari redovno uzimaju svoju terapiju da ne bi došlo do neke komplikacije, to mi stalno govorimo i savjetujemo i telefonskim putem i kad izađemo na lice mesta kad nam pacijenti dođu. Za sada je vreme što se rizika za povrede, za traume tiče dobro, nije bilo ledenih kiša, tako da savjet je kao i uvek da se normalno ljudi pažljivo kreću po klizavim površinama, ukoliko dođe do snežnih padavina ili do ledenih kiša i tako dalje, da normalno dodatno obrate pažnju, da ne bi došlo do tih povreda koje možda možemo da izbegnemo ako smo pažljiviji. Najbolje je poslušati savete lekara i ponašati se u skladu sa njima, jer je to u interesu pre svega očuvanja sopstvenog zdravlja, a indirektno i članova porodice i kolektiva.